Slobodno. Dođi, dođi, daj kameru ovamo. Ne, ne, moraš da priđeš ovde bliže. Da slikam vas. Ne da nas slikaš, nego njih da slikaš. Evo tebi ja pa slika. Usmerim, čučni dole, moraš da čučneš, da vidiš šta se dešava. Čučni. A slika, dođi snimaj ti, molim te. Ma ja ću snimam, ja im dajem hranu. Ne mogu ja sve da radim. E to. E sad da vidimo da li će da se otimaju. Čekaj, jau, ugrišćeš me za prs, medvede. Evo, vidiš, ona pomalo jede, njoj treba to. E, budi dobar. Evo me da se sađe. On zgrabi i ode mačak. Ipak neće onda se svađa s njim. Ovo je medvedast. Evo ti. On je medvedast. Oto, nema više. Mačak, dođi da snimiš mačka kako se on sad ovde sakrio. On, vidiš, sakrio svoj zalogaj. Jesi završila? Slikaj ti. Ma ne slikam ja, meni su zamazane ruke, sam ti dao da slikaš, gotovo. Evo, hoću da mu otme za zadnji zaloga. Gotovo, nema više. A, ostalo je malo. Malo je ostalo. Iz usta hoću da mu otme. Gotovo je, završeno je, medvede. Nemoj da ga nagaziš macu. Gotovo je. Mačak. Čekaj. Nemoj da zgaziš maču. Mališa. Vidi gde se zavuku. Mališa, nemoj da te zgaze, bre. Jao. Jao, Mališa. Da, dođi vamo, Mališa. Mališa, zašto ti ne ručkaš? Slabo ti to ručkaš, a? Jao. Jao. Gotovo. Završeno snimanje, stop.